Pejčić, vi ste učesnik likovne kolonije ovde u Domu lekarske škole. Evo da kažemo, šta očekujete od kolonije, gde inspiraciju nalazite s obzirom da se radi o ateljevu i kakvi su vaši prvi utisci? Ovaj naš grad je pun izuzetno lepih pejzaža, a i sam grad je predivan. Ovaj naš kej je izuzetan. Mislim da ni jedan grad nema tako lep kej, a sama nekako i okolina grada kod ljude stvara inspiraciju i ta inspiracija se kasnije plasira preko platna. Tako da u Pirotu ima dosta slikara, amatera. Naravno ima i oni koji su profesionalni profesionalci sa akademijom, ali ima dosta slikara koji su amateri, jer i više ih priroda daje određenu energiju. A i ljude kada sretnete na ulicu vidite da su raspoloženi bez obzira što imaju određene nedaće, jer nema čoveka koji nešto nema i nema društva koji se ne talasa, ali kažem još jednom da okolina Pirota i sam Pirot stvara energiju kod Piroćanaca i zbog toga Piroćanci su izuzetno veseli, a Piroćanke su najlepše žene. Šta ćete vi raditi ovaj dan? Evo ja radim jednu sliku, inače pored slikanja, motiv je neki stari objekat gde ima u njemu puno romantike. Pored slikanja ja se bavim i pevanjem, komponovanjem, sviranjem, pisanjem knjiga, evo sada mi umetnička duša. Jednostavno, eto tako, u meni je to možda naša okolina implantirala ove moje talente, a naravno ima tu dosta i genetike.